U sledećoj epizodi emisije Moj savršeni ljubimac vodimo vas u Bačko Gradište, gde ćemo se upoznati sa biglovima iz odgajivačnice Ready for a Party. Biglo je veoma energičan pas i ta njegova energija i ta njegova veselost ko njega nema, da je on miran i da sedi i čuti. Zaljubljeni smo u svog psa i potpuno Biglija, mislim, pravi izbor bio za nas i za našu porodicu.